djece, ja ne znam, nego monitor smo vašici, to nije zlomno. Situacije su u fizici tačke u prostoru, nekako, kao, gdje gubite moć predviđenja, povezivanja nečega što je bilo pre te tačke i onoga što je bilo posle te tačke. Tako da je ovo izgleda. Globalno je ovo izgleda samo simbolički, ovo se smatra, ja sam našao da vidim tamo ovde, ali je to zapravo najbolji svjetski časopis za nauku, ne za fiziku, generalno za nauku. On ima tako zvani impact factor 40. Recimo, mi kad objavimo rad u časopisu koji ima taj faktor 2, recimo, smatramo da smo dali jako veliku stavu. Samo dva, 1,5, 2, 2,5, to su najbolji naučnici. Koliko mi objavimo u časopisu koji ima taj rating, koji ste veliki broj 40. I to je taj rad. Sunca, ste bilo koje zvezde, ove zvezde predstavljaju fotona. Znači odlaze fotona za svetlost. Sada u kronske zvezde